Gospodine ministre, gospodine generali. Gospodo generali, oficiri, podoficiri i poštovani gosti, najpred izrazim svoje duboko poštovanje i zahvalnost ukazanu mi čast da vam se u ime svojih kolega i u svoje lično ime obratim na ovaj, za sve nas i u svakom pogledu, veliki dan. Došli smo do veoma značajne prekretnice, kraj perioda u kojem smo dali sve od sebe da savladamo izazove obrazovanja i svakog vida spremnosti za jedan od najčasnijih životnih poziva, a to je služenje svom narodu i otadžbini, koji nam tek prestoji. Celom svetu je poznato da je srpski narod na muci, junačkom srcu i na krvi stekao svoju slobodu i svoju zemlju. Mnogi su heroji, ratnici, ali nedužni mučenici, utkali svoje kosti za nas, za naš krst časni i slobodu zlatnu. Neka im je večna slava i hvala, a ja se nadam da ćemo mi biti dostojni naslednici njihove hrabrosti, odvažnosti i nesebične ljubavi prema svome rodu i kolenu. Imajući dakle pretke kao uzor, svako od nas koji je odlučio da nosi uniformu Vojske Srbije, svestan je da nosi veliku odgovornost, ali i spremnost da u svakom momentu za odbranu svog naroda i zemlje položi ono najvrednije što imamo, a to je naš život. I na kraju ne bih da završim, a da se ne zahvalim svim našim profesorima i starešinama koji su nam nesebično prenosili neophodna znanja i iskustva i onima koji su nam pomogli da danas ovde ponosno stojimo. Živela Vojska Srbije! Živela Srbija!